Šta je to? Priča, tati. Priča, tati, šta je to? Ko to spava? Ko to spava? Ne znam. Ivica spava? Ivica spava. I Meda spava? I ko još spava? A ti nađe baku Katicu. Okej? A ti nađe patkicu. A ti nađe baku Katicu. A ti nađe baku Katicu. Ajde, nađi ju, a di ćeš ju naći? A? Ajde da vidimo, di je baka Katica? Ne dinu tuci. Ne, nikako. Ne dinu tuci. No. Dino plače. Dino plače. Zašto Dino plače? Aha. To je pas, okej? Kaj je to? Reci mi. To ti je nilski konj. Bravo, tata. Bravo. Kaj još ima? Kaj je to? Da vidim. Kaj je to? Ko? Reci mi. Ko je? Da vidim, ko je? Reci mi. Aj, reći ću ti, ali... Slon? To je slon? Da, to je slon. Bravo, ko je to? A to je tuljan. A kaj to? To je Medo. Medo, on je papac.